dugi niz godina nismo imali nikakve akcije u okviru mesne zajednice. Sada smo imali turnir u malom fudbalu posle 17-18 godina i eto, jednostavno mi građanske inicijative sprešili šta da uradimo, ali eto. Odakle ideja da kuvate pasulj? Pa razmišljali smo, pirotsko jagnje postoji, postoje staroplaninska jela, nama je ostao pasulja i to je srpska hrana i to je to. Svako to na hiljadu načina pripremaju, obično su u pitanju to ovi kotlići i tako. Koliko imate učesnika za ovaj prvi put? Sada inicijativno imamo 10 kotlića, 10 ekipe. Oni se, ovo je takmičarskog tipa? Pa ne, ove godine neće biti takmičarskog tipa, svako će dobiti zahvalnicu, a Bože zdravlje, sledeće godine hoćemo da idemo na malo viši nivo, da pozovemo i ostale, i sve kafane u Pirotu, i privatna preduzeća, i državna preduzeća, i da to malo proširimo i da... Pretpostavljam da ćete malo angažovati turističku organizaciju Pirot da radi na promociji ove naravno, manifestacije? Naravno, svakoga ćemo da ponudimo, pre svega i turističku organizaciju, da nam pomogne i oko ruđenja Keja da iskoristimo onda sve to je Kej Gradašičke reke i jednostavno da se družimo.